Ministarka bez portfelja u vladi Srbije Slavica Đukić-Dejanović izjavila je da se po podacima Republičkog zavoda za statistiku u Srbiji u toku ove godine rodilo 612 beba više u odnosu na isti period prošle godine. To je jedan od jako povoljnih parametara, broj nije veliki, ali od onog momenta kada se povećava broj beba iz godine u godinu, to je trend koji ohrabruje i to znači da mladi ljudi vide u Srbiji mesto za sopstveni život i budućnost, čim tu proširuju porodicu i rađaju bebe, kazala je ona. Ministarka bez portfelja i predsjednica međuresorne radne grupe za sprovođenje agende Ujedinjenih nacija o održivom razvoju do 2030. godine na konferenciji Lokalizacija ciljeva održivog razvoja ostvarenje agende 2030 rekla je da se agenda odnosi na period do 2030. godine kada će se na nivou Ujedinjenih nacija ponovo analizirati gde se mi planetarno nalazimo, dakle sve zemlje sveta i vidjet ćemo na kom mestu je Srbija. Navela je da su sve zemlje Evropske unije uzele ciljeve održivog razvoja za svoje prioritete, kao i da je to učinila i Srbija, u kojoj svi ciljevi imaju svoje mesto, a da svaka jedinica lokalne samouprave treba da napravi svoje prioritete. U svakom cilju imamo određene zadatke, ne možemo zatvoriti oči pred činjenicom da još ima ljudi koji su na granici siromaštva, da je njihov broj sve manji i mora biti još manji, rekla je ona. Navela i podatak da 50% dece još nije uključeno u predškolsko obrazovanje, kao i da je cilj da do 2030. godine sva deca budu uključena u besplatno i obavezno predškolsko, osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje. Možete zamisliti Srbiju u kojoj je najniži stepen obrazovanja srednja škola, to je jedan krupan korak. Dokle ćemo mi stići do 2030. godine, zavisi od pre svega ekonomske stabilnosti, obrazovnih programa, ali ka tom cilju idemo i to dosta užurbano, rekla je Đukić-Dejanović. Kako bi se poboljšali uslovi odrastanja dece, Aranđelovac je prošle i ove godine kod Ministarstva za demografiju i populacionu politiku konkurisao sa brojnim projektima. Šta je urađeno u predškolskoj ustanovi Duga i u prošloj i u ovoj godini, sa kojim projektima je konkurisano? Pitamo Zoricu Simić, pedagoga u predškolskoj ustanovi Duga. Jeste, i prošle godine i ove godine naša ustanova u saradnji sa lokalnom samoupravom aplicirala je i dobila sredstva za tri projekta. Prošle godine to su bila dva projekta. Jedan se odnosio na rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže u objektu Duga, drugi se odnosio na sanaciju i adaptaciju objekta Sunce i išlo se na energetsku efikasnost, na poboljšanje njeno, tako da je zamenjena PVC stolarija i stavljena je fasada na objekat. Ove godine, obzirom da smo objekat Duga nadogradili za tri dečje sobe, isto tako adaptiran je stari dečičine škole, tu smo se opredelili za opremanje četiri grupe, tako da je bilo logično negde da apliciramo za opremanje nameštajem tih novih grupa. Pored opremanja nameštajem tih novih grupa, opredelili smo se i objektu Sunce, koji smo znači adaptirali da i tu zamenimo nameštaj kako u 9 dečjih soba, tako i u kabinetu vaspitača i kabinetu stručnih saradnika. Tako da smo znači u prethodnom periodu se bavili tim stvarima. To su velika sredstva koja su dobijena. Moram reći da i lokalna samouprava učestvuje znači u sufinansiranju tog projekta otprilike od 20 do 30% zavisno od godine u kojoj daje sredstva. Koliko su sredstva opredeljena u prošloj, a koja u ovoj godini od Ministarstva za demografiju i populacionu politiku? Ove godine za opremanje nameštajem dobili smo 7.766.378 dinara, od čega Ministarstvo za demografiju i populacionu politiku je dalo 6.601.421 dinar, a lokalna samouprava 1.164.956 dinara. Znači, to je za ovu godinu, za prethodnu godinu, za rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže u objektu Duga, to je bilo 3.414.840 dinara, za adaptaciju i sanaciju vrtića Sunce 6.189.450 dinara.
akcenat jeste u ovoj godini, kako je ministarka Slavica Đukić Dejanović istakla, na poboljšanju kvaliteta pružanja usluga u ustanovama, u vrtićima. Imali smo priliku da se uverimo da je nameštaj koji su deca koristila, koji su vaspitači koristili, star više decenija, tako da sada su osvežene prostorije, deca imaju izuzetne uslove za boravak ovde. Jeste, sve je bilo staro, dotrajalo, već je bilo i nebezbedno, znači prašina se bilo vuklo u sve pore, nameštaje, buć takođe, tako da je to stvarno bilo urgentno za zamenu. Sada imamo sobe, kao što vidite, koje su prvo čiste, bezbedne, opremljene, znači imamo zamenili smo krevetiće, zamenili smo stolove i stolice, zamenili smo znači sve police i ormare, ubacili smo kabinet vaspitača, nove stolove i stolice, znači sad imamo jednu drugu prišu celog vrtića koju pre svega se deca na celoj toj situaciji raduju, jer im je stvarno lepo sada i sve im je dostupno. Ranije su nam igračke bile negde, a sada su sve na policama i deci dostupne, tako da deca mogu u svakom trenutku da se igraju sa njima. Tokom i prošle godine, evo i početkom ove, trajali su radovi, uverili smo se, nameštaj je stigao, tokom leta krenule su i adaptacije dece na polazak u vrtić, na polazak u predškolsko, da li su popunjeni svi kapaciteti i kako funkcionišete ovde u objektu u Sunce? Što se tiče cele ustanove, kapaciteti, osim objekte pri osnovnoj školi Milan Ilić Čiča, svi kapaciteti jesu popunjeni. Znamo da u mnogim grupama, posebno objektu Duga, imamo puno deca i preko normativa propisanih. Znači, ostali još nešto malo mesta pri osnovnoj školi Milan Ilić Čiča koji bi trebao u narednom periodu da krene sa radom, tako da roditelji još uvek mogu taj objekat da upišu decu, s tim da su to deca preko 3 godine. Znači, tamo nemamo uslova za upisivanje dece jaslenog uzrasta zbog pozicija toaleta, znači dimenzije svega ostalog, tako da znači roditelji koji su zainteresovani mogu doći upisati dete preko 3 godine u objekat pri osnovnoj školi Milan Ilić Čiča. I ukupno koliko je mališana krenulo od ove godine u vaše objekte? Mi sada imamo blizu 1400 dece. Znači, to je za koliko? Za 100 dece više nego prethodne godine. Tako da, ali, znači, definitivno potrebe za proširivanjem kapaciteta i dalje ima. Ono što se pregovara sa osnivačem jeste da se vrtić Sunce proširi u nekom narednom periodu da bi mogli da primimo svu decu i da se poveća, znači, kapacitet ukupni vrtića. S tim da, znači, osim znači toga, planirane su još neki investicioni radovi vezano za krov u objektu Duga, krov u objektu Sunce, znači imamo isto tako planirane neke radove za dvorišta, za vrtić Bubamara, isto neophodne su neke intervencije ovde u objektu Sunce u dvorištu, tako da, znači, imat ćemo čime da se bavimo u narednom periodu i vezano za projektno planiranje i vezano za ono što mi radimo u saradnji sa porodicom u ustanovi. I ministarstvo prosvete pokrenulo je brojne edukacije, naravno radi se na tome i da obuhvate dece do 2030. godine poraste za decu od uzrasta od 3,5 do 5,5 godina. Nedavno su i ovde u objektima organizovane edukacije, edukatori ministarstva prosvete su bili tu. Jeste, tendencija, znači ministarstva prosvete jeste dovođenje broja dece u grupama u normativ, da bi je, znači, cela ta priča kojom se sada mi bavimo na nivou vrtića bila smislena. Znači, program koji je pred nama i koji treba da se implementira jeste, znači, program koji je moguć u određenim uslovima, a to je između ostalog i broj dece. Mi smo prošle godine dobili novi dokument osnove programa koje se zove godina uzleta. Za 60 naših zaposlenih realizovana je obuka u 2 vikenda, znači to su 4 dana. Ovde imamo prvi put da Ministarstvo prosvete kada daje osnove programa, kada ih izbacuje kao zvanična dokument, radi edukaciju. Ovoga puta je to uradio preko UNICEF-a, što je negde i podiglo kvalitet svih tih obuka koje se sprovode kod nas u vrtiću i u vrtićima u kojima se trenutno implementiraju osnove programa u Srbiji. Implementacija, mi smo u toj prvoj godini ušli implementacije, implementacija osnova programa planirana je naredne 4 godine.
znači Topola, Knić, Rača, oni ostaju za 2022. godinu, dok je Aranđelovac, znači mislim to je negde sreća za nas da jednostavno dobijemo i taj nivo, ja mislim i najboljih obuka, znači edukatori su iz vrtića koji su pilotirali, mi smo dobili 4 edukatora iz Čačka, oni su pilotirali osnove programa nove 3 godine u svom vrtiću, tako da naši vaspitači mogu da dobiju informacije kako to zaista izgleda u praksi. U narednom periodu planirana je jedna online obuka vezana za vođenje dečijeg portfolija. Takođe, u narednom periodu dobit ćemo i mentora, izabraćemo jedan vrtić u Aranđelovcu koji će biti jezgro promene, znači za celu ustanovu gde će mentor raditi. Takođe, planirane su i horizontalne razmene sa vrtićima, znači u Aranđelovcu, ali sa vrtićima koji su sada u implementaciji osnova programa. Tako da ćemo mi mentora imati sledećih 6 meseci koji će nam pomagati da se cela ta priča zaživi kod nas. U svakom slučaju planovi postoje za povećanje obuhvata dece, naravno čekamo 2020. godinu, kažu u Ministarstvu za demografiju da će i veće sredstva biti opredeljena, tako da verujemo da će i vaša predškolska ustanova dobiti ponovo sredstva za ono što nameravate da uradite. Tendencija, ako je tendencija ministarstva, jedna od strategija razvoja obrazovanja, povećanja obuhvata dece, znači to se može raditi na znači, dva načina, to je ili gradnjom novih vrtića ili adaptacijom nekih prostora koje lokalne samouprave poseduju, znači tako da mora da se ide u tom pravcu, ne postoji drugi način. Zadovoljstvo nam je da za sagovornicu u ovom serijalu imamo našu mladu sugrađanku, 34-godišnju Olju Nedeljković. Dobar dan i mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme da razgovaramo o trudnoći i o tom vremenu koje upravo sada proživljate u 9. mesecu. Jeste, dobar dan i hvala vama što ste me pozvali. Eto, rekli smo advokat, nismo rekli, ali evo sada, advokat već 5 godina radi, iako je u 9. mesecu do pre par dana je radila, dakle onaj zakonski okvir, odlazite na porodiljsko. Trudnoća, hvala Bogu, u najboljem redu i eto, kud ćemo boljeg primera da prezentujemo nego iskustvo, jedno takvo lepo iskustvo. Da, tako je, ja sam faktički po sili zakona otišla onih 28 dana što sam obavezna da odem na porodiljsko bolovanje, inače sam sve vreme radila efektivno, ali moram reći da je moja trudnoća prosto to dozvoljavala, zato što sam izuzetno dobro podnosila i verujte da ne moram na porodiljsko, ja bih radila čini mi se do poslednjeg dana, do predporođaja. A s druge strane mislim da je to i dobro iz razloga što prosto nemate vremena da sebe opterećujete nekim stvarima kojim bih se verovatno opterećivala da nisam efektivno radila, naročito čitanjem po internetu raznih stvari, raznih komentara, što je sada shvatam, da, naravno, što je apsolutno bespotrebno, jer najvažnije je slušati svog lekara i samo disciplinovano kako on kaže i sve će biti dobro, što se kod mene ispostavilo već evo do 9. meseca, sve stvarno besprekorno. Drago nam je da je tako, dakle redovno idete na preporučene preglede i analize koje svaka trudnica, jel tako, radi, koliko je to često, koliko je to za vas bilo možda obavezujuće? Jeste, naravno, sve redovno ispoštovana procedura koju je moja doktorka Zorica Tomašević preporučila. Pa to su uglavnom analize koje se negde do 9. meseca svode na analize laboratorija klasična i naravno ultrazvučni pregledi. 4D ultrazvuk urađen u Beogradu i sam tempo, odnosno intenzitet otprilike je negde na 3 do 4 nedelje što se tiče toga. Naravno u 9. mesecu se pojačava sada, tako da jednom nedeljno kreće kontrole. Visoko ste obrazovani, verujemo da ste vodili računa o ishrani ili niste, ali linija je zaista savršena. Evo kamerman može da pokaže kako trudnica u 9. mesecu u trudnoći izgleda preslatko i nije se što se mnogi plaše, ugojiću se.
Pa zaista se nisam mogla, izgleda da je kod mene sve u stomak otišlo, što bi narod rekao. Ali trudila sam se da jedem zdravo, mada iskreno ja hranu nikad nisam o tome ni vodila nekog posebnog računa. Da li sam prirodno tako? Da. Ili mi je metabolizam takav, ali ovaj, tako je na kraju ispalo, ovaj, kažem, samo stomak kao što vidite. Dakle, 34 godine, to je vaša prva trudnoća. Jeste, to je moja prva trudnoća. Možda malo deluje nekom kasno za prvo dete, ali je prosto meni takav tempo života bio da sam, da mi je tako prosto se nametnulo, jer znate kako, ipak dok vi završite fakultet, dok stažirate, date pravosudni ispit, a onda otvorite svoju kancelariju, pa dok kancelarija stane na noge malo, dok se to sve razvije, nekako izvuku se godine. I ovaj, mada ja mislim da se sve to na kraju izravnja, tako da danas se vreme inače pomera, zato je sve više žena koje se malo kasnije odlučuju na rađanje prvog deteta, ali bitno je da se odluče. Tako je, bitno je da se odluče, jeste to nešto kasnije roditeljstvo, takva su vremena, ali ima se vremena u vremenu dok je žena u tom reproduktivnom dobu i za rađanje više dece. Da li vaš emotivni partner se također raduje, da li možda on želi više dece ili vi sa njim, kakav je plan ili nema plana? Ne, pa znate kako, on, to moram reći, mislim kada smo saznali da sam trudna, on je u tom prvom momentu reagovao prosto, da kažem, delovao je malo nesrećnije nego ja. Ja sam bila malo zatečena, iako se radilo o željenoj trudnoći. Ali, tako da imam veliku podršku s njegove strane i to mi je jako bitno. Sigurno će biti, planiramo još dece, ali idemo redom, jedan po jedan, što se kaže, ne bismo sad još uvek o tome, naravno, da, dok se prvo dete ne rodi. Hvala Bogu da sve to bude u redu, to je najvažnije, iščekivanje tog radosnog dana, još jedan član porodice, nešto što stvore dvoje ljudi, zaista je jedan novi deo života. Da, pa jeste, naravno, i negdje treba poći od toga da upravo to što ste rekli, to je nešto što vi stvorite, date prosto priliku, šansu jednom novom biću da izgradi svoj život, da uradi nešto od tog svog života. Dakle, mislim, treba razviti decu ne samo iz razloga onog banalnog prosto reprodukcije ili što, a činjenica je da kao narod zaista polako nestajemo, jeste i bela kuga, nego iz tog jednog razloga subjektivnog, zaista imat ćete nešto vaše i kažem, stvorili ste prosto vi nešto i to je, mislim, najveća vrednost zaista, bez da zvuči kao floskula, ipak najviše što ćete uraditi u životu. Jeste, naravno, i poslovi, i uspjesi poslovni, i neke karijere, i putovanja, sve to bude i prođe, ali kad stvorite novi život i kada se produži ne samo vaša krv, vaše ime, nego prosto ostvarili ste nešto zbog čega vredi živeti. Jeste, i to treba da uradite prvenstveno zbog vas, jer danas mislim da se mnogi odlučuju i na roditeljstvo, znate ono, vreme mi je ili neki pritisak sredine, ali to su stvarno neki razlozi koji ne bi trebalo da budu razlozi, nisu to pravi razlozi, na kraju shvatite da u krajnjoj liniji zbog vas samih treba to da uradite. Mnogi se i mladi upuštaju u veze, rađaju se deca u brakove, ali se brzo i raspadnu, nekako nisu dovoljno zreli, što vi kažete, jeste došlo je dete, ali eto, dođe do razlaza. Međutim, podrška društva je neophodna i mladima i uopšte trudnicama, majkama, porodiljama. Neke mere se preduzimaju, neke već daju rezultate. Pominje se često da se visoko obrazovane žene, devojke sve više odlučuju i na drugo i na treće dete. Tako da, eto, ima pomaka. Kakvo je vaše mišljenje? Ima. Ovaj prvi deo što ste rekli jeste činjenica da je sve više, mislim, znam to pošto se bavim advokaturom i činjenica je da ima sve više razvoda. Što se tiče tih podsticajnih mera, da, činjenica da se u posljednje vreme preduzimaju značajne mere,
Pre svega, kao što i sami znate, evo, konkretno ukoliko je parovima potrebna vantelesna oplodnja, imate podsticaj u tom smislu, imate podsticaj od strane lokalne samouprave, određene finansijske stimulacije kada se rodi dete, od strane države takođe. Trenutno ono o čemu isto što je aktuelno jeste politika koja je upravljena na rađanje što više dece, tako i ove stimulacije za rođenje drugog i petog deteta. Mislim, u toku ste, naravno, priča se sada o tome. Tako da jeste, sve su to pozitivni pomaci u našem društvu. Ali kada govorimo o ekonomici roditeljstva, o privrednim subjektima i tome kako se oni odnose prema zaposlenima, prema roditeljstvu, posebno prema trudnicama, porodiljama, ima tu i negativnih primjera i hvala Bogu ima i onih pozitivnih. Kakav je taj društveni milje, kako vi i taj socijalni ocenjujete, kako vi vidite, poznajete, imate prijatelje, rođake? Pa to su vam najgori oni primjeri gde bukvalno žena ostane bez posla zbog toga što je trudna ili se ne produži ugovor na određeno. Mislim, tako te situacije kojih još uvek ima, ali znate kako ja radim, ja sam samostalna, radim kao advokat, pa lično nemam takva, naravno, iskustva što bi rekli, sam svoj gazda. Tako da ja mogu da govorim sa aspekta situacija kako se samo društvo postavlja prema trudnici, na primjer u onim klasičnim situacijama kada čekate u redu nešto ili da završite, mogu reći da za ovih evo 9 mjeseci bilo je pozitivnih, ali bilo je i nekih negativnih situacija, u smislu da se ne obraća nešto preterano pažnja ni na vaš stomak koji je već vidljiv, ni da li možete da stojite duže, ni, znate, ali dobro, to je naš narod prosto. Da, izgubilo se to nekako, čini mi se da ranije bilo prisutni, ali svi su nekako nervozni u trci za svojim poslovima, yes, da stignu ovo, da stignu ono, i prosto ta i ljubaznost i korektnost nekako se izgubila, ali eto, i država merama i mediji mogu dosta da utiču na edukaciju, da upoznaju sa merama, da podstaknu. Pa šta je ono što još možemo pozitivno da izdvojimo iz vašeg primjera? Čime možemo da ohrabrimo, na primjer, mlade devojke ili žene koje još razmišljaju, koje nisu sigurno svoje partnere, koje misle da nemaju dovoljno novca i druge neke prepreke koje se navode? Pa, samo je potrebno da preseku, zato što ako čekate neke idealne uslove, mislim da nikada nećete dočekati. Opet sad, šta su idealni uslovi, to za svakog nešto drugo, sve je to nešto individualno. Ali, kažem, prosto treba da se odlučite na taj korak, a dalje se sklapa sve samo po sebi i idete postepeno i na kraju sigurno sam da legne na svoje mjesto. Sve je lako dok je čovjek mlad, a sada mladost duže traje, ljudski vek je duži, tako da je zaista i taj period fertiliteta rađanja nekako produžen, jeste odložen, ali je i kao produžen. Jeste, sve više žena i što bi se reklo, jure karijeru i žele da postignu prosto u svom životu nešto, da se ostvare, za razliku od ranijih vremena, znate, u ovom patrijarhalnom sistemu žena je domaćica, zna se šta je njen posao, da sedi kući, čuva decu, kuva ručkove, a danas naravno nas je sve više obrazovanih i sve više kažem, koji jurimo za poslom, možda sam i sama negde takva, ali došlo je vreme da malo zastanem sa tim i da postavim možda neki novi prioritet u životu. Kažu da se sve okrene kada dobijete dete, kada vidite to što ste stvorili, uzmete ga u ruke. Ja mislim da sve to može lepo da se iskombinuje, samo dobra organizacija. Ali dobro, činjenica je da je bitno da imate i podršku i okoline i partnera, i činjenica je da jeste, jer teško ćete sve sami postići.
ali opet... Dakle, plan je da se nastavi advokatura, da normalno radite, organizujete svoj život posvećeni i porodici i poslu i da ne budete žena koja je na, koje je nešto uskraćeno. Ne, ne, pa znate kako, ja sam borac po svojoj, da kažem, prosto prirodi, tako je. Tako da sve što sam i postigla do sada ne možete tek tako da stavite sa strane i nema razloga da stavite sa strane, jer opet kažem, samo dobra organizacija i sigurno sam da se sve može postići. Ja planiram recimo da se vratim na posao vrlo brzo, svega posle par meseci, znači neću koristiti ni čitavo porodiljsko, odnosno odsustvo sa rada radi nege deteta, to kasnije postaje. Tako da ću kombinovati, što se kaže, i uskladit ću svoje vreme i svoje obaveze. Samo pozitivno morate razmišljati. Jer uvijek vam će se činiti da imate nekih prepreka i onda što više razmišljate imate sve više više prepreka i sve više blokada, ali mislim, možete tako do beskraja. Da. Sve više je mesta u vrtićima u Aranđelovcu, ovdje živite i radite. Kakav je vaš stav prema mogućnostima koje pruža lokalna zajednica, evo to može još od jaslenih dana? Jeste, pa i ja svakako planiram da koristimo te usluge predškolskih ustanova, odnosno vrtića, ali dobro, naravno, u prvom periodu dok beba bude baš mala, naravno, da će tu biti pomoć od strane porodice, a kasnije svakako ćemo koristiti. To je bitno i zbog socijalizacije. Jest, kako ne? Pa naravno, mislim, treba da dete od malih nogu uči da bude prosto da je sastavni deo neke šire zajednice, da se tiče neka iskustva, druženja. Danas, znate sami kako, sve više dece je pred kompjuterom sa telefonima od treće godine. Treba deca da se druže, da se igraju. Naravno, i eto, često u našem društvu smatramo da u tom kulturološkom nekakvom miljeu ili ima predrasuda ili nedostaju informacije ili je potrebna neka edukacija. Neki mladi ljudi su propustili i o reproduktivnom zdravlju i o neke nepoznanice. Koliko smo dovoljno informisani, koliko ovakve emisije i sa sagovornicima koji su stručnjaci, a mi i to imamo u serijalu, doprinose po vašem mišljenju da se dobije jedna konkretna jasna slika, da se neki posticaj eventualno postigne, ako ništa, pravilno informisanje? Ja mislim da izuzetno je bitno da žena vodi, naravno i muškarci, ali govorim sad sa ženskog aspekta, da vodimo račun o svom reproduktivnom zdravlju. Opet činjenica je i da danas sve se ranije stupa u neke odnose. Što se tiče informisanja, mislim da su danas dostupne informacije, kako u medijima, tako naravno na internetu. Ali opet ne možete ništa postići bez redovnih pregleda, bez poseta svom lekaru. Tamo ćete dobiti, opet kažem, prave informacije i naravno znaće da li vam je nešto potrebno, znaće da vas upute. Ipak to je nezamenljiva stvar. Nadamo se da će preovladati i sada i u narednom periodu samo pozitivna iskustva porodilja iz naših porodilišta. Nažalost, često smo slušali i neke priče odnos prema porodiljama i tako, a važno je u takvim momentima podržati ženu, biti uz nju i dati zdravstveno osoblje sve od sebe da se ona osjeća zaštićeno, sigurno i pripremljeno prosto. Jeste, ja verujem u taj sistem, mislim konkretno što se tiče Aranđelovca, ja ću se ovdje poroditi. Prvo zato što verujem svojoj doktorki i drugo zato što mislim prosto da će sve to biti u najboljem redu. Ono što ste malo prepomenuli, da svi danas žure za nekim svojim poslom, nekim svojim obavezama, verovatno se reflektuje i kroz taj odnos prema trudnicama, odnosno porodiljama u samom porodilištu, ali opet, ne znam, mislim, ja polazim od toga da smo svi ljudi, sam vaš pristup verovatno reflektuje to prosto kako ćete dobiti nazad povratnu informaciju, kakav će biti pristup prema vama. Pa ne možete ni vi, naravno da vam neće biti sve idealno, sigurno posle porođaja, verovatno će
i boleti i bit će vam teško i sto čuda, ali sve to prolazno. Mislim, u tim momentima morate biti ljudi, a ne biti sad... Naravno. Razmaženi pretjerano. Naravno. Nema nepoznanica, lekari prate trudnoću, upoznaju trudnice sa detaljima i to je to najvažnije, da to bude prirodno, ako ima potrebe to se interveniše. Naravno. Medicina je napredovala, uslovi su sve bolji, pa i u Aranđelovačkoj bolnici, odnosno tom delu koje je porodilište. Tako da zaista daje sigurnost i uliva nadu. Nam ostaje da vam zahvalimo što ste izdvojili vreme da govorite za radio televiziju Šumadija, da vam poželimo, eto, da iznesete još koliko dana do termina. Pa još neke 3-4 nedelje otprilike je ostalo. Još otprilike 3 nedelje i daj Bože, eto, jedan novi život i da sve prođe kako treba. Mi vam to želimo, sve najbolje. Hvala vam još jednom. Da bi se mladi odlučili na korak roditeljstva, potrebno je zapošljavanje mladih žena bez uslovljavanja, da li su rađale ili da li žele to da učine u skorije vremenu. Tu je i pitanje porodiljskog bolovanja, da žene ne strahuju da li će dobiti otkaz ili smanjenu platu kada se vrate posle bolovanja na posao. Ključni državni problem, vlada Srbije planira da reguliše merama za posticaj i populacione politike. Međutim, ne zaustavlja se samo novcem depopulacije, jer bi inače najbogatije društvo imala najveći natalitet. Ne mogu samo političari da reše problem depopulacije, to se rešava povratkom prirodnih ideala, zajedništva, uživanja u deci i stvaranje atmosfere u kojoj svako ko želi da radi može i da uspe, smatraju i Kragujevčani. Pa nemaju uslove. Nema, treba više obdaništa. Treba... I stanove nemaju. Da, deće. Pogledajte. Ne može da se ženi, nema stan, ne može da se uda, nema stan. Da, tako i... nema posla. Nema posla, nema stan. Nema. I ti ovaj, koji se žene udaju, žive sa roditeljima. Nemaju, a gde će decu svoju? A čini se da nisu ni samo financije razlog, recimo nisko razvijene zemlje imaju visoku stopu nataliteta. Ja mislim da financije, pa pogledajte ovi siroti što im prave kuće, nemaju gde, oni po koliko dece imaju, niko se ne želi da nije gladno. Uvijek se nađe da se, ali nema prostora, ne. Nesiguran posao, možda... Sve, i posao i... Plus i da se zaposli, pa u drugom stanju odmah dobije otkaz. Je li tako? Puno loših primjera, ali evo, radi se. Pre šta ja sam radila u opštini, da li sam u drugom stanju ili nisam, niko me nije pitao. Niko. Je li tako bilo? A možda i osnažiti majke da prijave poslodavca, evo, uvedena je i linija. Da, i taj poslodavac će posle da kaže drugom poslodavcu, pa onaj drugom, pa ona neće da nađe posao. Pa znam, ja sam vodila agenciju i znam ti poslodavci kako se ponašaju prema tom mladom svetu. Zato što se plaše zbog novca, zbog... Oni bi, evo, čitam, bilo na TV-u. Žena porodila se s detetom, gazda je dao otkaz. To nema smisla, ali ipak treba pomoći slabijem polu. Umjesto žena da bude nagrađena, da, što je rodila dete? Da, kao što Slavica Đukić-Dejanović kaže. Dva i treće dobivaju pomoć. Znači, ja se slažem s time i... Da li ima i toga da smo postali potrošačko društvo, više mislimo na sebe, šta ćemo sebi da priuštimo, nego smo spremni da se odričemo, a deca jesu obaveza i odricanje. I zato su deca i raspuštena, ova mala od malena. Šta se sve ne čuje iz njihovih usta, to je nemoguće. Znači, ja kao dete kad sam bio, ja to nisam znao da izgovorim. A oni sve čuju od roditelja, a oni
gledaju dobar auto, dobra haljina, dobre cipele. Dete tu kupe neke patike na rasprodaju. Njemu se sviđa šareniš boja i to je to. Koliko je danas teže gajiti decu nego u vreme kada mnogo ste vi gajili decu? Mnogo teže, mnogo teže. Onda ne možeš mu dve parče hleba. Brate, ja znam isto kad sam bio mali. Utrčim u kuću, majka mi namaže parče ovako hleba, masi hleba, stavi neki paradajz ili ono. Padne, brate, dunem i teraj dalje. Nijednom u bolnicu nisam bio kao dete, niti bilo šta. Što znači da dobre financije nisu preduslov da se deca rađe? Tad je moja majka imala jedan dinar platu u Crvenoj zvezdi. I ljudi su se voleli. Htjeli su jedan drugom da pomognu. A sad je, kako je to da te vide da umireš, nema šanse da ti pomognu. Verujte. Sve više parova se odlučuje da ostane na jednom detetu. Šta vi kažete, koliko vi dece imate i šta to treba uraditi da nas bude više? Ja imam dva deteta i kasnije sam ih rodila zbog fakulteta. Inače sam privatnik i mislim da je to, žene sve više rade i teško i sa dva da i da radimo i da čuvamo decu i da ih odgajimo, a verovatno i sve više još teže. Da li su financije problem? Kod mene konkretno nisu financije problem, ali vidim da kod ljudi jesu i to je problem. Iskustva vaših drugarica, možda taj je povratak na posao, neizvesnost, da li je čeka isto radno mesto? Jeste, i to ima uticaj dosta. Država radi mnogo toga, postice rađanju kroz zakon o finansijskoj podršci sa porodicom. Da li mislite da to može da ima efekta na duže staze? Pa trebalo bi. Trebalo bi da se daju neke veće, da kažem, i plate tim ženama koje imaju 3 ili 4 deteta, neka veća sigurnost. Kako vi usklađujete posao i porodične obaveze, da li imate pomoć, bake, deke? Imamo i bake, i jednog deku, i vrtiće, i sve. Sve usklađujemo nekako. Ne razmišljamo mi ni o čemu, jer je odnos krštenja i opela 3 puta veći u korist opela. U Srbiji, to je statistički podatak koji je zvanično crkva iznela nedavno. Znači, 3 puta ljudi više umire nego što se rađe. A najgore je to što se rodi kad završi školu, odraste malo, ode na Maltu, ode u Švajcarsku, Austriju i tako da ostajemo u zemlji gde je svaki treći stanovnik stariji od 50 godina. A kako vreme prolazi, imat ćemo još pogubniju situaciju. Naravno da za to ne možemo da okrivimo nijednog političara. Mi imamo problem sa promenom sistema. Potrebno je promeniti celokupan društveno-politički sistem, a u to spada i demografija, i u to spada i populacija. I kada to budemo shvatili, kada se budemo ozbiljno time pozabavili, onda možemo da očekujemo nešto bolje. A verujte mi da ti mladi koji odlaze odavde, ne odlaze da zarade velike novce, da se vrate ovdje da ih ulože. Oni odu tamo i rade za neke plate koje iz ovog ugla i iz ove perspektive deluju možda velike, a kada plate sve svoje životne troškove, radeći po 12, 14, 15 sati dnevno, nemaju ni malo slobodnog vremena, njima ne ostane ni 100 eura koje mogu da pošalju mami, tati ili nekom ovde da ih pomogu. Znači, mi se nalazimo kao društvo u jednom velikom labirintu, a kao država se nalazimo u trenutku gde moramo da razmišljamo o promeni sistema, a ne promeni političara. Da li možda nove mere populacione politike vezane za finansijsku podršku porodicama sa više dece mogu dugoročno da daju neke? Dugoročno ne mogu da daju nikakve efekte, to je samo privremeno i trajno da se od tih para nešto malo kupi deci, da se plati elektrodistribuciji račun za struju i da se ti neki troškovi plati. Inače, to uvek su dobrodošli, bilo kakvi novci, jel, u svaku porodicu, ali dugoročno to nije rešenje. Pad nataliteta i porast steriliteta uticali su na to da se o vantelesnoj oplodnji govori sve više i sve otvorenije. Ali i dalje postoji veliki tabu oko toga. Tabu
je možda prejaka reč. Jedna od tema o kojima se nerado priča u javnosti, to je znači problem steriliteta. Razlozi su brojni, a među njima prednjače predrasude. Ne kaže se ovi dvoje ljudi žele dete, a ne mogu da imaju dete da im pomognemo, nego se kaže vidi greška ovoga, greška onoga, nema tu nikakve greške. Jednostavno, ljudi ne mogu da imaju dete i onda je sigurno bolje da se takvi bračni parovi obrate lekaru otvorenije, brže, nego da to rešavaju sami, ćuteći, čekajući, odlažući, što se, nažalost, još uvijek često dešava. Zabrinjavajući podaci koji govore da problem steriliteta ima gotovo svaki peti par u Srbiji, nisu u dovoljnoj meri uticali na opštu svest o značaju vantelesne oplodnje. Mnogo će vas lakše pustiti da idete na botoks ili da ugradite silikone nego na vantelesnu oplodnju, što je potpuno apsurdno. To je pravljenje deteta. Tome treba da se pristupi kao pravljenju deteta, kao pravljenju bebe. Kudi kamo manje prijatan način, ali na kraju ishod je isti. Negativni stavovi vezani za vantelesnu oplodnju često su bazirani na neznanju, koje podstiče strahove. Mnogi od njih su vezani za hormonsku terapiju. Apsolutno je dokazano da nema nikakvog negativnog dejstva tih hormonskih terapija, nego vrlo je prosto zbog cene koštanja. Jer jedan od najskupljih delova programa vantelesnja su hormoni. Znači, mi zbog toga pokušavamo smanjujemo da ne dajemo nepotrebne lekove i ne pravimo nepotrebne troške. Kada primam hormonsku terapiju, naravno da utiče na mene i na moj organizam, ali uz podršku supruga i dragih ljudi oko mene, to lakše podnesem. Ta podrška je jako bitna, a fizički nije teško. Bolno, funkcija koja se radi je bezbolna, radi se u kratkotrajnoj anesteziji. To je apsolutno anestezija izbora i svi pacijenti posle te anestezije naš ustav napuštaju posle sat vremena, jer ta anestezija ne daje ni osjećaj mučine, ni povraćanja, ni gađanja. Ako nemaju nižu tenziju, oni mogu da voze kola za 2 sata. Transfer je potpuno bezbolan. Neprijatnost u tome svemu je što je to učestali ginekološki pregled sa jedne strane, sa druge strane učestala injekcija, prosto kao kada idete kod lekara da dobijete penicilin, na to toliko. Imaju 24 sata mogućnost da uvek pozovu telefonom ili svoju sestru ili svog lekara i da pitaju za sve što im nije jasno. Terapija u proseku počinje u proseku, jer ima nekoliko tih pristupa i načina i postupaka, počinje sa početkom, znači menstruacije, i završava se negde najkasnije do 18. dana. Eto vam podatak 18 dana. Poruka parovima koji žele da idu kroz proces vantelesne oplodnje je da ne zaziru od tog procesa, da nema bojazni nikakvih, jer to je jedini put da dođemo do željenog cilja uz pomoć medicine.